ovu halu 103 godine niko nije mislio ozbiljno ni da renovira, a kamo li da izgradi, pa ćemo da izgradimo. Što se tiče Bicerbe, Hans Groja, niko im fabriku u Valjevo nije doneo i od vremena Minića koji je dosta ulagao u Valjevo i Aleksa Jokića, pa ni peti deo od onoga što danas ulažemo. Tako da bolje da o tome ne govorim. Što se tiče Kristofera Hila, on je ozbiljan čovjek, intelektualac i on razume situaciju. Da li je on uvek na našoj strani ili da li smo uvek saglasni sa njegovim stavima? Ne, nismo, niti on sa našim. Ne treba to ni da očekujemo. On je zastupnik američke politike. Ali on čovjek širih razumevanja i shvatanja od mnogih, zaista intelektualac u pravom smislu te reči, i on može da razume kako stvari stoje, za razliku od nekih drugih. Što se tiče njih iz Kvinte, sve što sam rekao, rekao sam istinu, mogu se dure koliko hoće. Kao i za ove stručnjake što pišu ove izveštaje, da me samo vi sa N1 čujete, taj jedan stručnjak došao kod mene, taj što piše taj izveštaj, i napisao u nekom izveštaju, tamo to mu je preliminarno bilo, kaže, ogromne su ruske investicije u Srbiju. Ja mu kažem, aj sad smisli lepo, imaš 30 do 60 sekundi, smisli mi jednu. On stao, gleda ovako u plafon. Gledam i ja u plafon, onda mu neprijatno. Jednu, nemoj te mnoge, nego jednu. Ne vidim šta je problem u ruskim investicijama, ali okej, jednu mi daj. On kaže, pa ali ima billboard. Pa što nisi napisao da ima billboard, što lažeš da imaju investicije, bre. I sve im je tako. Objasnit će nam da ovde nema demokratije, a zato kad imate izbore gde izlazi 1% ljudi, to je milina od pluralizma i to onih dovedenih sa strane da glasaju, i posebno kad se glasa u policijskim kontejnerima i policijskim stanicama. To je čudo demokratije. Ja verujem da će to da piše u izveštajima Evropske komisije, nemam ništa protiv toga, ali znate, sa druge strane, ja sam im zahvalan, oni nam pomažu da uradimo, pomagali da uradimo Golubac, pomažu da uradimo Fetislam, ići ću tamo sa Žiofreom, ako im ne bude smetalo moje društvo, da otvorimo Fetislam, to je veličanstvena tvrđava u Kladovu, to su velike stvari koje radimo sa Evropskom unijom. Što se tiče tih političkih pridika što nam drže, čujete, pustite, kažete da, da, sagledat ćemo, saslušali smo vas, aj zdravo. I to je to.